Dobar dan, dobri ljudi. Ovo je najljepša gljiva na svetu, bar najljepša meni poznata. I zove se sunčanica. I zato ćemo je sada lepo ispeći. I napraviti jednu večericu od nje. Kako se pravi, evo ovako. Uzmite sunčanicu u rernu. Stavite u rernu i pečete dok želite. Kad mislite da je gotova, onda izvadite iz rerne. Evo da ne kažu kako nema dobar hleb. Ovo je kao 100% raženi hleb, znači ne znam šta to znači, da li je 100% pravljen od raže. I da li je onda veganski, da li je raža riba ili čime su ga ražili. Ali imaju kao pola nešto, pšenica, bela, pola raženi, a imaju i kompletno raženi, tako da će u stvari iseckati sitno ili ti tanko ovaj hleb i onda ćemo isto tako tanko iseći sunčanicu kad bude gotova i onda ćemo jesti jedno sa drugim. E. Tijeku. Za sada ćemo imati samo ovako dostupan hlepčić. I ostavno da vidimo kako ova sunčanica napreduje. Oh, wow. Pa. Nju ne treba previše ispeći, znači možda je već i blizu gotovoj. Pećnica je na 200, znači... Ja mislim nekoliko minuta kasnije da će to biti to. Ajde, probat ću novi način vađenja iz revne. Evo ga. Kompletno nov sistem. Ni ne znam da li je ovo dovoljno ispečeno, ali evo jedna sunčanica na jedan hlebšić sa heljdom. Druga sunčanica na ovaj dugačak veliki hlebšić sa heljdom. I to će se sada biti to, a posle ću napuniti druge hlepčiće i druge sunčanice. Ali evo, za sada će ovo biti naša večera. Ta-da. Ja nadam se da će biti ukusno. Hvala vam što ste gledali video Čiči iz Rogače. Jam, jam. Hajde, kušajmo. To je to.